Inicijativu za pokretanje akcije pod sloganom Doživotno za život je pokrenula fondacija Tijana Jurić. Osnivač Igor Jurić je predao predlog za izmene krivičnog zakonika za uvođenje ovog člana novog. Predsednice Skupštine Maji Gojković od 3. juna je pokrenuta akcija. Šta se pod tim podrazumeva? Zašto se bore svi oni koji se budu uključili u ovu akciju? Pod tim se podrazumeva, predlog fondacije podrazumeva uvođenje novog člana u krivični zakonik, kojim bi se najteže oblike teških krivičnih dela, koje su za posledicu imale smrtni ishod deteta, maloletnika ili bremenite žene, trebalo da se propiše kazna doživotnog zatvora. Kažete mi, kakvo je iskustvo na terenu, s obzirom da ste vi u udruženju Roditelj Pirot, je li tako? Da. I prosto uvek podržavate akcije ovakvog tipa. Da li je zaista stanje alarmantno u našoj zemlji i ako bismo mogli da kažemo neki podatak za naš grad? Jeste alarmantno što se tiče konkretno ove teme. Od 2002. godine je ukinuta smrtna presuda. Od tada do sada, po podacima koji postoje, 67 lica su osuđena na kaznu do 40 godina, znači maksimalnu kaznu zatvora do 40 godina. Praksa je pokazala da oni nakon odslužene kazne, znači nakon izdržane kazne, su sposobni da počine isto delo, znači još monstruznije. Recite mi, danas počinjete sa akcijom, kako je osmišljeno, koliko dana i ko sve može da dođe da da podršku, da li je otvoreno za sve građane? Od dana 23. pa do nedelje 29. oktobra Udruženje Roditelj se priključilo fondaciji Tijane Jurić u podršci ovoj akciji. Bićemo na trgu ispred Ideje, tu kod Lili Drogerije. Tu će biti postavljen štand svakog dana od 10 do 18 sati. Nas dve kao volonteri, svi građani mogu da dođu i da daju svoj potpis podrške, sa sobom samo trebaju da ponesu važeću ličnu kartu. Ako se desi da neko od građana u tom vremenskom periodu nije u mogućnosti da svrati do štanda i da svoj potpis, može da nas kontaktira putem društvenih mreža, tako da ćemo svakom građaninu izaći u susret i moći će da potpiše. Do kada traje akcija? Akcija traje do 29. oktobra.